Ćao, moje ime je Aleksandar. Ja ću biti vaš vodič u magičnom svetu cigara. Ostanite sa mnom u narednih par videa kako bi saznali više o tome. Pre nego što izaberemo cigaru, jako je važno da znamo koja vlažnost vazduha odgovara cigari. Najoptimalnija vlažnost vazduha odgovara cigari između 65 i 70%. Ukoliko je cigara ispod 65%, ona će biti suva, ukoliko je preko 70%, ona će biti vlažna. Kada smo izabrali cigaru za naše uživanje, moramo iseći. Svaka premium cigara je zatvorena na jednom kraju. Da bi isekli cigaru, imamo tri vrste sečiva. Jedno se zove punch ili ti kružni sekač, drugo se zove V-cut ili ti V-izraz i treće se zove straight cut ili ravan rez. Ja bih preporučio za svakog početnika da se opredeli za ravan rez, prosto da bi bili što sigurniji pri samom izvođenju reza. Kada smo izabrali vrstu sečiva, ono čemu treba da vodimo računa to je da cigaru ne isečemo ispod njene kape. Znači, cigaru nikako ne treba seći ovde ili ovde, već tačno na ovom rubu, što označava kraj kape. Ja ću vam sada pokazati kako. Znači, cigaru je dovoljno iseći samo vrh, kako ona ne bi izgubila svoj oblik. Najbolje bi bilo koristiti upaljača koji koriste butan gas ili obična šibica. Ja ću vam sada pokazati kako se pali cigara. Jako je važno da cigaru kada palimo, da budemo sigurni da ne oštećujemo ovaj deo cigare, već da samo palimo ovu površinu koju vidimo. Blagim okretanjem i polako. Kada smo dovoljno zagrejali samu cigaru, lagano ćemo je staviti u usta i povući dim. Uz nanošenje još malo vatre. Moramo voditi računa da je cigara svuda zapaljena ravnomerno. Ukoliko nije, dodat ćemo još malo plamena na to mesto koje nije. I ono što nam sada ostaje, da sednemo i da uživamo. Kako držimo cigaru? Imamo par načina kako možemo držati cigaru u ruci. Ono što najčešće vidite, koji je ujedno, da kažemo, i najmuževniji način, to je kada stavimo između kaži prsta i srednjeg prsta cigaru. Drugi način je da cigaru držimo, da kažemo, okrenutu ka sebi. I treći način je da cigaru držimo okrenutu od sebe. Ono što je važno pri samom kontaktu sa cigarom, to je da cigaru držimo kao i damu, čvrsto i nežno u isto vreme.